usluga. Pa da uzmem sebi malo greći za novac. Sad mi se uvlađe obavno kad sam se kupio pre njega. Kaže... Ajmo nazad do pola, 12 jutro. Dam televizor. Na vlapu kuća tak perfekcija. Onda znam kako možemo pomoći. Brrrr!
Evo. Pozivu tvoj ljude, volim da mi dano bude Hvala sve, hvala poti pate, za meru će Fuck!